rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. Dakle, daj širi izbor izmišljenih likova, bajke, stripovi, tvoja devojka, šta god. I pojedem kod Ivanovića tiramisu. A ja moćam samo u gostima, već. Pa da, prestala sam da pijem i sad vidim belog zeca i karte koje govore. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. Moji najveći strahovi, sigurno slepi miševi i Alfred koji stoji pored dok se kupam. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. Kažeš, ne postoji magična pilula, pa ja sam iz bajke. Džabe što sam brži od metka, snažniji od lokomotive, jednom izbeglica, uvek izbeglica. A čuj, stari, ja sam hrvatski kralj, fakat postojim. Ja mislim da mi noge otiču na nervnoj bazi, zato princ ne može da mi natakne cipelicu. Doktore, Cersei ovakva, Cersei onakva, ubila snaju, ubila ovog, onog, a onaj što je jebo poubio tetku, njega svi vole. Nije. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. O, jesu patuljci, sve im je malo, ali ima ih sedam, ja ne mogu više. Znači, 100 godina u krevetu ležim, samo na iglu mislim. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. Depresivan sam, nervozan, gladan sam, ne razumem kako prase sa onim papcima napravi kuću od cigle. Papcima. Imam osjećaj kao da me maćeha ne voli. Marica ne vidi to, ali ja osjećam kao da želi da nas izbaci iz kuće. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. Kada me Džepeto delje, osjećam se prljavo nekako. Kad odem kod Joksimovića, oni pohvale. Imam tu neku noćnu moru kako me kornjača pobeđuje u trci. Rečenica koju bi izmišljeni likovi rekli svom psihoterapeutu. I vi, doktore, stvarno mislite da sam ja labud? I peri, peglaj, čisti, kuvaj za 7 patuljaka. Pa proždrla sam onu jabuku, sam se odmori malo. Ja, i Bane opterećem patuljcima, ja bih rekao, da, što je... A lepa je ta priča. Smisla. Lepa je, ko ne voli patuljka, evo, dobro. Čekaj. Ajde, ajde, ajde. Čekaj. Jel patuljcima nešto? Nije. Neko jeo iz moje činije. Neko jeo iz moje činije. Neko jeo iz moje činije. Ali baš ima lepu ribu. Duševnih problema nemam, sad ću ja protrljam pa još da vidiš. Dobro. Ukoliko vam se dopalo ovo što ste gledali, kliknite subscribe.